Voz koji vozi čika Sreta može da primi 10 putnika. Čika Sreta za svaku vožnju mora da zavede broj putnika u tabelu. Čika Sreta još nije krenuo, što znači da je broj mesta u vozu 10, broj popunjenih mesta je 0 i broj praznih mesta je 10. Ukupan broj mesta u vozu možemo prikazati kao zbir popunjenih i praznih mesta. Dakle, ovako. U prvoj vožnji u voz su ušla, kao što vidiš, 3 putnika. Broj mesta u vozu je 10. Broj popunjenih mesta je 3 i broj praznih mesta, ako izbrojiš, vidjet ćeš da ih je 7. Ukupan broj mesta u vozu možemo prikazati kao zbir popunjenih i praznih mesta. Dakle, 10 je jednako 3 plus 7. U narednoj vožnji u voz je ušlo 5 putnika. Broj mesta u vozu je i dalje 10. Broj popunjenih mesta je 5, a broj praznih mesta, kada izbrojimo, vidjet ćemo da ih je takođe 5. Ukupan broj mesta u vozu možemo prikazati kao zbir popunjenih i praznih mesta. Dakle, ovako. U narednoj vožnji u voz je ušlo 6 putnika. Broj mesta u vozu je 10, broj popunjenih mesta je 6 i broj praznih mesta je 4. Ukupan broj mesta u vozu i dalje računamo kao zbir popunjenih i praznih mesta, zato ćemo pisati 10 je jednako 6 plus 4. U narednoj vožnji u voz je ušlo 8 putnika. Broj mesta u vozu je 10, broj popunjenih mesta je 8 i broj praznih mesta je 2. I ovoga puta ukupan broj mesta u vozu ćemo prikazati kao zbir popunjenih i praznih mesta. Dakle, zapisat ćemo 10 je jednako 8 plus 2. U sledećoj vožnji u voz je ušlo svih 10 putnika. Dakle, broj mesta u vozu je 10, broj popunjenih mesta je 10, broj praznih mesta je 0. Ukupan broj mesta u vozu prikazat ćemo kao zbir popunjenih i praznih mesta. Dakle, ovako. Sada ćemo broj 10 zapisati kao zbir dva broja. Seti se voza. On će ti pomoći. Ako je u vozu 6 putnika, broj praznih mesta je 4. Ako je u vozu 7 putnika, broj praznih mesta u vozu je 3. Ako je u vozu 8 putnika, broj praznih mesta je 2. Ako je u vozu 9 putnika, broj praznih mesta je 1. Ako je u vozu 1 putnik, broj praznih mesta je 9. Ako je u vozu 3 putnika, broj praznih mesta je 7. Ako je u vozu 2 putnika, broj praznih mesta je 8. Ako je u vozu 0 putnika, prazno je svih 10 mesta. U ovom primjeru zbir dva broja je 20. Odredit ćemo nepoznati sabirak na osnovu poznatog sabirka. Poznati sabirak je 16. Seti se voza jer ćemo primeniti isto pravilo.
Na osnovu broja 16 vidimo da je jedan voz sa 10 putnika popunjen, to je desetica u broju 16, treba zato popuniti i drugi voz. Ako čeka 6 putnika, nedostaje još 4. Poznati sabirak je 17. Opet se seti voza jer ćemo primijeniti isto pravilo. Broj 17 govori da je jedan voz sa 10 putnika popunjen, to je desetica u broju 17, treba zato popuniti drugi voz. Ako čeka 7 putnika, nedostaje još 3. Sada je poznati sabirak 18. Opet ćemo primijeniti isto pravilo. Jedan voz sa 10 putnika je već popunjen, to je desetica u broju 18. Treba zato popuniti drugi voz. Ako čeka 8 putnika, nedostaje još 2. Poznati sabirak je sada broj 19. Opet ćemo se setiti voza koji kaže jedan voz sa 10 putnika je popunjen, to je desetica broja 19, treba zatim popuniti i drugi voz. Ako čeka 9 putnika, nedostaje još 1. I dalje ćemo primjenjivati isto pravilo koje smo naučili putujući sa čikasretom. Ako u jednom vozu imamo samo jednog putnika, to znači da nam nedostaje još 9. Tada je popunjen samo jedan voz. Do broja 20 nedostaje nam još 10 putnika, to jest još jedan voz. Tu deseticu pišemo uz broj 9. Ako u jednom vozu imamo 3 putnika, to znači da nam nedostaje još 7. Tada je popunjen jedan voz sa 10 putnika. Do broja 20 nedostaje još 10 putnika. Tu deseticu pišemo uz broj 7. Ako u jednom vozu imamo 2 putnika, to znači da nam nedostaje još 8. Međutim, tada je popunjen jedan voz. Do broja 20 nedostaje nam još 10 putnika koji mogu stati u jedan voz. Tu deseticu pišemo uz broj 8. Ako je u vozu 4 putnika, to znači da nam nedostaje još 6. Tada je jedan voz popunjen. Do broja 20 nedostaje nam još 10 putnika. Tu deseticu opet pišemo, ali ovaj put uz broj 6. Uradit ćemo sljedeći zadatak. U pozorište je krenulo 7 učenika jednog odeljenja i 5 učenika drugog odeljenja. Koliko učenika je ukupno krenulo u pozorište? Treba sabrati broj dece u oba autobusa, zato ćemo napisati 7 plus 5. Iz jednog odeljenja je pošlo 7 učenika, a iz drugog 5 učenika. Učenike ćemo rasporediti u autobuse tako da jedan autobus bude skroz popunjen. 7 učenika ulazi u prvi autobus, što smo i zapisali. Da bi se popunio prvi autobus, dovedena su još 3 đaka. To zapisujemo takođe. Dodajemo znak plus i zagradu. Zagrada označava prvi autobus. Tom broju ćemo dodati još 2 učenika koja su ostala u drugom autobusu. Završit ćemo računanje. Broj učenika u prvom autobusu je 10 i 2 učenika iz drugog autobusa. Sve to je ukupno 12. Drugi zadatak je sličan. Proverit ćemo stečeno znanje.
U pozorište je krenulo 7 učenika jednog odeljenja i 6 učenika drugog odeljenja. Koliko učenika je ukupno krenulo u pozorište? Dakle, treba sabrati broj dece u oba autobusa, zato pišemo 7 plus 6. Iz jednog odeljenja je pošlo 7 učenika, a iz drugog odeljenja 6 učenika. Učenike ćemo rasporediti u autobuse tako da jedan autobus bude skroz popunjen. 7 učenika ulazi u prvi autobus, to smo i zapisali. Da bi se popunio prvi autobus, dovedena su još 3 đaka. To zapisujemo, dodajemo znak plus i zagradu. Zagrada označava prvi autobus. Tom broju ćemo dodati još 3 đaka iz drugog odeljenja. Oni su u drugom autobusu. Završit ćemo računanje. Broj učenika u prvom autobusu je 10 i imamo još 3 učenika u drugom autobusu, to je ukupno 13. Treći zadatak. U pozorište je krenulo 8 učenika jednog odeljenja i 5 učenika drugog odeljenja. Koliko učenika je ukupno krenulo u pozorište? Treba sabrati broj dece u oba autobusa, zato pišemo 8 plus 5. Iz jednog odeljenja je pošlo 8 učenika, a iz drugog 5 učenika. Učenike ćemo rasporediti u autobuse tako da jedan autobus bude skroz popunjen. 8 učenika ulazi u prvi autobus, što i zapisujemo. Da bi se popunio prvi autobus, dovedena su još 2 đaka iz drugog odeljenja. To ćemo takođe zapisati. Dodajemo znak plus i zagradu. Zagrada označava prvi autobus. Tom broju ćemo dodati još 3 učenika koja moraju ostati u drugom autobusu. Završit ćemo računanje. Broj učenika u prvom autobusu je 10 i broj učenika u drugom autobusu je 3. Ukupno ih ima 13. Proverit ćemo znanje na sljedećim primjerima. Zbir brojeva 9 i 3 računamo ovako. Otvaramo zagradu u koju smeštamo 9. Broju 9 nedostaje još 1. Jedinicu smo uzeli od broja 3. Ostaće nam još 2 jedinice. Računamo zagradu, a to je 10. Dodajemo broj van zagrade koji je preostao i rezultat je 12. 7 plus 7 računamo na isti način. Otvaramo zagradu, zapisujemo 7, nedostaje nam još 3 jedinice. Te 3 jedinice uzeli smo od broja 7, što znači da su ostale još 4. Računamo broj u zagradi, znamo da je to 10, dodajemo još 4 preostale jedinice i to je broj 14. Sljedeći primjer 2 plus 9. U ovom slučaju vidimo da se na mestu prvog sabirka nalazi manji broj, ali to neće ništa otežati naše računanje. Koristimo isto pravilo. Otvaramo zagradu, zapisujemo veći broj, njemu nedostaje još jedna jedinica, dodajemo još jednu jedinicu koja je preostala od broja 2. U zagradi imamo 10, dodajemo jedinicu van zagrade i to je 11. Sljedeći primjer je 4 plus 7, postupak je isti. Otvaramo zagradu, pišemo veći broj, dodajemo 3 jedinice koje nam fale, van zagrade ostaje još jedna jedinica, u zagradi je broj 10 i dodajemo još jednu jedinicu, odnosno broj 1, rezultat je 11.